U oči svog misterioznog nestanka, profesor dr. Branimir Nestorović je za Objektiv govorio o tome šta misli o zaštitnim maskama, načinu lečenja teških bolesti u Srbiji i pozadini koja stoji iza priča o koronavirusu. Kako je rekao, epidemija korone je zapravo priča o ljudima i svetskoj politici, dok je virus bio samo pokretač. Imali smo simulaciju epidemije na kruzeru Diamond Princess na samom početku. Videli smo da je na brodu bilo 4000 ljudi u zatvorenom sistemu sa centralnom ventilacijom, znači idealno za širenje virusa. Oko 700 ljudi je bilo inficirano, umrlo 11, što je smrtnost 0,25%. Prema tome, znali smo sve na početku, ali priča je dobila neobičnu dimenziju. Svi su krenili da iskorišćavaju i to je postala tipično politička priča. U Americi su kongresmeni govorili, nadamo se da će virus oboriti Trumpa, rekao je on. Nestorović kaže da nije virus interesantan, već sve ostalo šta se dešava. Pandemija je uvek bilo, ali sve ostalo što se sada dešava u svetu nije izazvao virus. Čak ni zdravstvenu krizu u svetu nije izazvao COVID, jer se znalo da je zdravstveni sistem Italije, Amerike i Španije loš, rekao je Nestorović. Prema njegovim rečima, jedan od glavnih problema koje je uočio tokom trajanja pandemije jeste taj što ljudi kada se uplaše često reaguju iracionalno. Hiruške maske štite druge ljude oko tebe, to se uvek znalo i to nije ništa novo. Ali kako je neko već rekao, nošenje maske stvara lažni osjećaj da si zaštićen, pa ne paziš na druge mere. Ova kriza je pokazala loše stanje u svjetskoj medicini i mnogo kontradiktornih izjava, rekao je Nestorović. Meni je interesantno kako su neki lekari pre korone govorili kako maske imaju samo psihološki efekat, dok je bila epidemija gripa, ali su sada počeli da pričaju kako zapravo deluju kod COVID-a. Zapravo maska zaista nema nikakvu zaštitnu vrednost i to jeste ista psihologija, smatra on. Kada su lekovi na svjetskom tržištu postali roba i kada su počeli veliki profiti, doktori su kao i svi ljudi sitno podmitljivi, što se i pokazalo kroz menjanje stavova. Ljudi su na to osjetljivi zato što je u pitanju zdravlje, ali generalno takva vrsta korupcije se stalno događa. To je deo ljudske civilizacije i nema društva bez korupcije, čak ni u Japanu, rekao je pulmolog. Kako kaže, postoje lekovi koji imaju dobar efekat, ali Svjetska zdravstvena organizacija, Amerikanci i Francuzi tvrde da ne deluju, zato što ne donose profit. Suština je u ceni. Kad ti nešto odgovara, ti podržavaš. Kada ti ne odgovara, od toga se distanciraš. To su uradili Amerikanci sa Svjetskom zdravstvenom organizacijom, za koju sada kažu da su kineski agenti. To je zato što je Amerika ekonomski i epidemiološki loše prošla, rekao je Nestorović. Znalo se da će tako da bude, zato što je njihov zdravstveni sistem toliko loš, da 25% ljudi nema nikakvo zdravstveno osiguranje. To su najčešće crnci, gojazni, oni koji su siromašniji i koji se loše hrane. Oni ne mogu da plate lečenje i test, dodao je on. Jednostavno, kada loše prođeš, okrivljuješ druge. To je uradila i Velika Britanija koja je tražila od Kine da joj nadoknadi troškove epidemije, kaže član kriznog štaba. Kako kaže, osnovni problem u celoj priči jesu manjkavosti zapadnjačke medicine koje niko ne želi da vidi i poriče da ona ima bilo kakvu alternativu. Ja sam pobornik integrativne medicine. To znači da imaš infekciju ili ti pukne slepo crevo, nećeš da ideš na akupunkturu, nego ćeš uzeti antibiotik ili ćeš ići na operaciju, što je klasična medicina, ali za mnoge bolesti efikasnije je lečenje koje nije proisteklo sa zapada, već istočnjačka medicina, rekao je on. Kaže da ga u tome ne podržava većina lekara, ali da ima puno mlađih ljudi koji mu se javljaju i misle isto kao on. Oni su usamljeni, osjećaju se nesigurno jer ih kolege lekari gledaju belo. Naravno, nije to tek tako, to treba da se ukomponuje u protokole lečenja klasičnih bolesti. To je ambicioznost poduhvat, ali se nadam da ćemo zajedno uspjeti u tome, kaže Nestorović. Mi imamo puno bolesti koje loše lečimo i doktore je to sramota da priznaju, tvrdi dr. Nestorović. Početne oblike raka lečimo dosta dobro, ali uz napredovale slučajeve ne. Do pre 4 godine smrtnost od malignih bolesti je bila ista kao 1936. godine. Istovremene, tradicionalna kineska medicina ima metode kojima pacijent sa rakom dovodi u ravnotežu da može da živi sa tom bolešću, rekao je on. Tu ima boljih rezultata nego od citostatske terapije, ali naši lekari studiraju zapadnu medicinu i nemaju predstavu o drugim medicinama. Kada to čuju, izgleda im bizarno. O tome se ni ne govori, zato što su to jeftine metode koje nikome ne bi donele zaradu, dodao je Nestorović. Ali treba da lečimo čoveka, ne organe. Kada mu dajemo lek, suzbijamo neku manifestaciju, ali on ne može da ima oboljenje bubrega, a da mu je sve ostalo zdravo. Tu je najveća slabost naše medicine, zaključuje Branimir Nestorović.